2000 ono, nove epizode sam pa, tu su sa mnom Nemanja i Ognjen, javite se. Poz. Ukrali smo heliš iz neke baze i sad idemo prema I gradu. sada idemo u Chicago. Padnem u... I evo nas FBI bazi, neca nas ubiju. Sorry. Evo ja sam došao. Da, bio je restart servera reopen večeras u 12 sati. 12 u 8. Ne u 12 sati, nego u 8 sati. I uzimamo oružje. Ja, bio je Nemanja Tomić. To sam ja. Ajde, polazi. Čekaj da uzmem oružje. Ovdje? Gulje. Pazi što propada. Teleportuj ga ovdje u hol. Evo sad ću. Ali kako pada? Eno ga vojstu. Evo. Eno ga Evo ovdje vojstu. ću. Alu, šta je ovo? Opali kroz zemlju. Evo ovako neće, 100%. Nema veze. Kako? A tako pada jedno vrijeme, onda će kao nešto. Što svetski kralj? Jao, motherfucker. Da, ljudi, bila je nova mapa. Mislim, novi mod, nova mapa, sve novo. Sad ovako izgleda PD, tamo je opština, autosalon, RP škola, bez koje ne možete... Neki update, Da. evo. RP škola bez koje ne možete... Da se pohvalimo. Čuti, Nemanja, RP škola bez koje ne možete da uđete u organizaciju. Morate da položite RP školu, morate da imate diplomu. I da... Gle ovi debili što pišu ja ću dobiti javljeno. Gotovo. Ne mogu jer imam ventilator. Idem u PD da se skinem ventilator. Čekaj, Jovane, sad ću doći po tebi. Jovane, Kod koga Idem se skinem ventilator. Evo neko čujem, kako se čujem motor. Nemo, ko puca? Ja kod pucam. mene. Ja sve čujem kod tebe. Očisti dosije, Jovan. Eto ga, čisti dosije. Je 2:50 minuta. Evo, ovo me nervira. Što mi je ovo ko secka miš? Znam da ceo ekran secka kad snimam. I to samo kad snimam sam, ne znam što. Pomognite mi u komentare, pišite. Nemanja, mrš. Koji ste vi level? 6. 5. I ja 6. Meni dao Nile da nas 6. level. Au. Žiku bugule. Nam. Akmulah, šikmaj baby. Rob opšt. Nemam oružje. Dobro. Ja sam FBI, ja ne mogu da pljačkam. Brum. Jovane, ajmo privatni kaže. Ajde. I ne znam što mi piše na ekranu, otišli ste sa pick-upa. Nervira me to. Dobro, ajmo privatni. Što ide? U stvari nećemo privatan. Završava mi se epizoda, da, izvinjavam se što... Ajde, Jovana, si počeo da snimaš? Snimamo, brate. Izvinjavam se što nije bilo epizoda 3 dana. 3 dana, sine, 3 dana. A stvarno nisam mogu. Ma mrzelo. Pa nije mi mrzelo.
Snimio sam epizodu i da je uploadujem, stavim ja da se uploaduje, dođe Ćale, sednem na komp i isključim. Evo da šta je naš dobri Mateo uradio, gledaj. A gle ovo. Gle. Ima... Jovane, a kako to stavljaš? Kaži komandu. Ima i papagaj. Jovane, kaži komandu. Ima i... Pa crtica drvo, crtica peć, crtica papagaj, crtica baklja. Ima i još nešto, ali ne bi da ga pokažem, ružno je, sramotno. Možete da pretpostavite što. Ona stvar. Evo, Mateo se javlja, pozdrav za Mateo. Pozdrav za Mateo. Pozdrav za Mateo. Mateo, javio se Mateo. CNNN. Sì, ma va. Teo. Ali Jovane, smo... šta to radiš? A pao sam. Stani, hoću ja kod tebe, strani! Stani, Jovani, hoću ja. A kako ono... Evo je snimamo. Baš goveda jedna meni. Dobre, Šabani. Aj stvari kombi, Jovane, pa svi da stane. Da. Ne možeš komp. Alo, bebek. Your baby is tamo. Oj, žigu bugule. Stani, bre. Vega moja. Ninja Jack sada. Nećeš. Ja vozim. Vojo, postani ti drvo postani. I pečka, i baklja, i papagaj. Dok snimamo. Ja imam papagaja. Teo Trevićević koristi SMRM. CNNN. To je ovo preko... I sa kojim pričam, morao sam mikrofon isključiti. Mama bi spala. Dobro, pozdrav... Ale, moja kakva. Užičko, hele, srpsko. Pozdrav za Matea. I kaže mi što... Jao, brate. Trveća, glupi su kod trveća. Koliko daje pare, pogledaj. Dobro. Ajmo, level upovi. Evo ga, Mateo. Ajde Mateo, snimamo, daj nam još malo. Život i deca. Koji je server password? Nemoj da govoriš Vojislave. Sačekajte open večeras u 8. Kad završimo klip reći ćemo ti zato... Da, sačekaj, eto, pozdrav za tebe, ajde. Snimamo tupsune. Ali pazite ovo, odjedanput ušao u poziv i kaže daj ti mi šifru. Šifre, san 1, 2, 3. Da. Eto, pozdrav za Luku, pozdrav za Matea, pozdrav za Voju, pozdrav za sve igrače na serveru. A to je to od ove epizode. Mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!